Gospodine Toliću, dobar dan. Dobar dan. Malo preko sam vas zvao, bili ste na nekom drugom mestu. Sad smo se dogovorili ovde. Da, snima. I to je ono što je dobro, da direktor malo sedi u kancelariji, a na neki način je na terenu. I s obzirom na to da imate brojne poslove, uvek je dobro da se vidi šta se radi i kako se radi. To je vaša praksa. Ja tako radim, znate ono, u čemu je tajna uspeha, valjda u ovome pored ostalo? Pa, moguće. Moguće, naš posao je na rastrat po celom gradu. Dakle, mi imamo svuda kontejnere, svuda zelene površine. Najmanje je posao u kancelariji, dakle, to su oni klasični sastanci, dogovor, kolegijum, neko plaćanje i onda nam je posao ovde gde treba nešto urediti. Znate da narednih 30 dana imamo velike obaveze, da smo prihvatili dva velika projekta, da trebamo nasaditi negde oko 800 stabala, već se to povećalo od onih 779, bit će negde oko 800. Stigla je ona prvi onaj šleper, prva tura od 120 stabala, to smo krenuli da postavljamo, da vršimo sadnje na određenim lokacijama. Trebalo bi da sutra i prek sutra tu količinu završimo. Očekujemo da krajem nedelje, znači za četvrtak ili petak, opet stigne još jedan šleper od ponovo 120 stabala. Za sad smo završili ono što je bilo u gradu. Ja sam vam dao onu kapelu. Da, gde se do sad završili, bi prošao da snimim to? Pa, mislim da završili smo sigurno Aleksa Šantića, gore kod gimnazije, jednu i drugu stranu gde se radi onaj novi... Drugi ring sam video. Takovsku, drugi ring smo juče radili, sad radimo ovde ove parking površine u centru Češlju. Sutra ćemo verovatno krenuti kej onu opštinsku, onaj dogovor sa opštinom, dakle onih 170, koliko već bilo stabala, već ima dosta toga, da ja ne pogrešim, imate u onom planu, dakle, govorimo o keju od Železničkog mosta prema kupalištu i ona druga strana od Železničkog mosta do onog ulaza vode do onog kanala iz hidroelektrane. I gledamo da taj posao završimo što pre, jer smo danas dobili odluku grada, odluku lokalne samouprave, da mi izvršimo nabavku sadnica za onu sadnju koja je u dogovoru sa Republičkom vladom, dakle taj projekat šumljavanja, gde je opet negde oko 600 stabala, koliko već bilo. Naša obaveza je da uradimo nabavku i zato želimo da krenemo što pre, to će trajati nekih 8 do 10 dana. 120, videli ste da 120 stabala može da dođe sa jednim kamionom, sa jednim šleperom, dakle treba da se to transportuje, nije tako jednostavno, ali kažem, plan nam je da negde do 10. 15. novembra krenemo i sa tom sadnjom, dakle radi se onom duplom drvoredu oko kompenzacionog jezera i onom drvoredu prema bolnici, 70 stabala ide tamo. Pa do onda, kažem, da završimo ovo što imamo, tih nekih 200 i nešto stabala koje imamo mi kao obavezu zajedno sa lokalnom samoupravom i eto, na tome. Pomenuli ste drugi projekat koji ste dobili u zadatak. Rekli ste dva projekta. Da, pa kažem, drugi je taj sa Republičkom vladom. Prvo je ovo što radimo zajedno sa gradom. Sadnja tih 200 i nekoliko stabala na keju i ovo. Tu Republička vlada, kancelarija dali jedan deo, ali i Pirot daje drugi deo. Da, ovo će biti kao, eto, neko naše učešće tih 200 i nešto stabala. Tako da se u konačnom radi o nekih 800 stabala, što stvarno nije malo, to je 7 ili 8 šlepera. Problem je tim ljudima u rasadnicima da vidi ste kako ta stabla dolaze sa zemljom, to treba da se iskopa, da se natovari, da se preteri, tako da. Mi imamo firmu iz Čiljegovca, sa njim imamo proverenu saradnju. Da, i proverenu saradnju i završenu javnu nabavku, znači oni su dobili na našem tenderu, jer sad moramo ovo raspisati, pa ćemo vidjeti ko će dobiti. Moguće da opet dobije ta firma ili neko ko već radi se o dosta stabala, treba
ta stabla imati. Imamo različite vrste, tu je i javor, i sorbus, i već imate tamo na onom spisku.